Zdravo! Dobrodošli na ovaj kanal. Danas pričamo o Wet n Wild kozmetici, odnosno svi znamo da je Wet n Wild stigao u naše drogerije, tačnije u DM. Asortiman nije potpuno isti kao u Kanadi i Americi ili gdje god ga ima u drugim zemljama. Međutim, možemo ponešto i da proberemo za sebe, sigurna sam. Ove proizvode koje danas imam da vam pokažem nisam kupila kod nas, već sam kupila prošle godine u Kanadi, u Torontu, u Walmartu. Imam tri vrste proizvoda. Jedan je ovaj koji trenutno imam na ustama, nadam se da nije prešao na zube, pošto ima tu tendenciju, o tome ćemo kasnije. Pa da krenemo. Prvi koji nisam uopšte probala, dakle imam ga godinu dana, nisam ga ni otvorila, pazite, novi potpuno, to je Mega Liner, odnosno tečni eyeliner, plave boje, pogledajte kako je divan, onako baby plave boje. Ono što on tvrdi jeste da se suši brzo i da se i da dugo traje, long lasting, dobro, smudge proof, odnosno neće se razmrljati. Aplikator easy to control, odnosno, jel tako, fina četkica koja se lako kontroliše. Ne znam, zaista nisam ga probala. Boja me je tada oduševila. Ja sam obilazila štand nekoliko puta, nekoliko dana za redom i na kraju sam bila u fazonu, ma hajde. Bio je 5,99 ili tako nešto, mislim, bio je 6 dolara kanadskih. U tom momentu mi je nekako bilo skupo, pošto ne umem da baratam, zapravo nisam nikad koristila tečni eyeliner od slovu četkicu, misleći da će to da budu bačne pare, međutim, nisam se pokajala, probat ću ga, divna je boja, ja ludim za tako tim bojama, ovako ljubičasto, lila, plavo, zeleno, ili ovako baby plavo, baby roze i tako to. Hajmo dalje, nije proban, ne znam ništa o njemu. Sljedeći proizvod je ovako. Su u stvari je ovaj trio senki. Ovaj trio se zove Silent Treatment. Broj je 335, ovako izgleda, to jest sad ću da otvorim. Sve ove njihove senkice, odnosno ove ovakva kutija, mnogo se teško otvaraju i znači, zaista treba da budete oprezni, ja sam sad već se ispraksovala. U svakom slučaju, pazite nokte. Šta da vam kažem. Pakovanje kao pakovanje nije uopšte loše. Mislim, obična, obična tvrda plastika nije zaista loše. Mislim, u redu je. Samo pazite nokte ovdje. Četkice izgledaju smešno. Izgledaju ovako. Jedino su takve i mogle da stanu ovdje. Evo ovako, potpuno. Ova jedna je bukvalno neupotrebljiva. Ovu sam ja koristila i mala je, ali je zgodna ako idete na putovanje sa svim u redu, vrši posao. Ja lično nisam protiv ovih sunđerastih aplikatora, zaista za šimeraste senke su izuzetni, mislim, ili prstom, pazite sad, kako je kome lakše. Hajmo na senke. Dakle, tri nijanse su u pitanju, nadam se da možete lijepo da vidite. Na svakoj piše, vjerojatno ste primetili, piše zašto služe. Ova najsvetlija je neka nude bež boja sa nekim podtonom narančastog. Znači, izuzetno malo narančastog. Znači, nije baš kao pomoranđa, nego tako neka nude bež nijansa. Svilinkaste teksture. Znači, nisu mat, nisu ni sa šljokicama kao ova dole. Već su jednostavno tako, malo svilinkaste. Sljedeća, na kojoj piše crease, zamislite, puno je nekih šljokica, piše crease, ja lično nemam ništa protiv, svako, naravno, ume da se šminka i voli kako god, potpuno je u redu, nego ja lično ne bih možda baš stavila šljokice u crease, ali što da ne, možemo baš sada probamo. I ova treća je jako divna. Pazite, ovo nisu tipično moje boje. Dakle, ja volim jake boje. I sad, kad kažem jake, ja volim, ako se šminkam, da se vidi recimo plava. Znači,
u redu je da bude smokey eye u spojašnjem uglu oka ili tako nešto, ali volim da mi se vidi neka boja, recimo ako je plava, onda plava ili zelena ili ljubičasta, da se vidi jednostavno da sam se šminkala. Ova kombinacija se meni jako mnogo svidela. Doduše, i ostale su prilično dobre. Ovu konkretno, znači 335, nisam videla kod nas ovde. Međutim, nisam sad ni obišla sve DM-ove. Međutim, ono što sam videla su iste te kombinacije koje su i u Kanadi, recimo, kad sam ja bila. Šta hoću da vam kažem? Ova je zvanično, na prvi pogled, siva. Međutim, ima neki lila poton. Tako da je u stvari taupe. Znate, ono, taupe boju. I ona je također kao i ova prva više svilinkasta nego... Mislim, nije šimer. Nije šimer, više tako svilinkasta, a mat također nije. I na njoj piše eyelid bi trebalo. Samo sam ja nju koristila, pa sam ulubila. U svakom slučaju, šta ćemo danas da radimo? Danas ćemo da stavimo ovu taupe na ceo kapak. Ovom bež ćemo eto malo tu da posvetlimo kapak u ugl oka. Možemo da probamo i na brow, odnosno na ispod obrve. Nećemo mnogo, nisam baš neki ljubitelj, ali možemo radi probe. Ovu ćemo uz spoljašnji ugao oka, pa sad ako baš ode malo na kris, nema ni veze. U suštini hoćemo da ih probamo, to nam je suština. Naravno da sam ih ja nosila, nego da vidite vi. Čini mi se da nije niko od naših youtubera koristio ove senke, pa nekome će svakako koristiti ako želite da ih kupite. Međutim, o senkama sad ćemo, vratit ćemo se, da vam pokažem šta još imam. Imam šest, kako se uopšte zovu, šest mat karmina, evo su. Jako su lepe nijanse, njih ste sigurno vidjeli, čini mi se da su da postoji ovdje u našim DM radnjama, iste i sve koje i ja imam, odnosno iste i sve koje oni tamo imaju. E sad, ja sam samo tri koristila, sad ću da vam kažem koje, uradit ću posle i svočeve na ruci, čisto da vidite. Znači, tri sam koristila, tri su još uvijek nova i zatvorena. Znači, imam previše karmina, naročito tečnih. Tako da možda je prvo bolje njih da iskoristim. E sad, ovaj koji mi je sada na usnama, dobro je, nije ništa prešlo na zube, ima tendenciju da pređe, to hoću da vam kažem, je ovaj. Ovaj, gledajte kako je fin. Znači, movi, ja ga i nisam mnogo koristila, ali je divan i jako lep. Nije mat potpuno kao što tvrde, uopšte nije. Ima tu neku sedefastu završnicu, ja bih rekla. Ova nijansa koju bih stvarno preporučila svima koji vole ljubičastu boju. Znači, jako je lepa i mnogo liči na Golden Rose tečni mat karmin u broju 3. Znači, gotovo identično, mislim, skoro pa ista, možda je... Ne, bukvalno su identične. Ovo je inače broj 907C, a zove se Move Out of Here. Razumete, kao move ili move. Jer stvarno jeste, ima taj move poton. I, pa hajde, ne znam da, mislim, od ova tri koje sam probala, on mi je omiljen. Ne suši usne, to je bitno. Zašto? Zato što ovaj drugi, tamni, suši usne. Jako. Ovo je broj 919B, a zove se Vamp It Up. Pošto je onako vampirasto ljubičasta boja. Mnogo dobra. Mislim, jako dobra, ljubičasta, tamna, onako... Kako se sad nosi, onako malo darkerska, ajde tako da kažem. Samo jednom nošena, vidite li? Samo jednom nošena, osušila mi je usta strašno. Možda se to desilo, možda bilo do mene. Ne bih rekla, ali za razliku od nje, ovaj, mislim na ljubičasto, i ovaj roze ne suše usne. Tako da, pretpostavljam da ovi svetlije nijanse ne suše, a dok ove tamnije izgleda suše. Ovaj roze konkretno je u broju 966, inače zove se Don't Blink Pink. Don't Blink Pink. Inače imaju mnogo lepa imena.
E sad, swatchove ću da vam pokažem kasnije, ako uspijem. Ova tri neću ni da otvaram, zaista možda bude u poklonu, u nagrađivanju nekom, ako brzo dostignemo 1000 pretplatnika, ajde brzo, subscribe. Šali se malo, ja znam da ćete se vi prijaviti na kanal samo zato što imam smešnu frizuru, recimo. Šalim se, zaista. Ne bih da ih otvaram, zato što zaista možda budu u nekom nagrađivanju i stignu do vas, pa ćete vi da pišete utiske. A imam već previše karmina, ali ću vam reći boje. Ova boja je zaista divna. Znate, ono, šljiva boja, ljubičasto šljiva. Inače je broj 908C, a zove se Sugar Plum Fairy. Sugar Plum Fairy. Ova je bežikasto nude, a zove se nešto na pink, sad ću vam reći. 901B, Think Pink. Verovatno kad stavite pa u odnosu na vašu boju usana, pretpostavljam da promeni malo boju, ali ova je baš pink, onako Barbie pink. 967, Dollhouse Pink. Da li možete i to da vidite? Mnogo je divna, ali baš Barbie pink boja. Dobro, znači stavili smo karminčić, stoji i dalje, dobro. Hajmo da pređemo na senku. Uradit ćemo ono što smo i obećali. Hajmo ovu najsvetliju da stavimo u ugao kapka. Koristit ću ovaj sunđerčić koji je u njoj i bio, čisto radi demonstracije. To je to. Ogledalo mi je ovdje, pa ću malo da ne gledam u vas. Znači, ovu svetliju ćemo u ugao. Probat ćemo i u brow bone. Međutim, u brow bone, odnosno ispod obrve, šta mi je? Ispod obrve ja bih uvijek stavila mat senku. Mislim, ako bih stavila, to bi bila neka mat boja, bežikasto bela. Ne praktikujem nešto. Ne znam, odnosno znam zašto, malo mi to deluje. Previše i malo me podsjeća na 80-te, što nije loše. Što nije loše, ali nešto mi, otkud znam, malo mi je too much. Dobro, sunđerčić, ko sunđerčić, mislim, služi svrsi, potpuno je u redu. Za sad se senka ne trusi uopšte, evo, je li tako, ništa nije palo. Dobro, malo posvetljuje, inače na koži deluje beličasto ovdje, kažem vam, deluje malčice kao da ima nešto narančasto, međutim ne. Znači, na oku, ako vidite, beličasto. Kao onako srebrna, da. Ne, srebrnasto-biserna nijansa. Potpuno, mislim, uopšte nije ista kao u panu, ali dobro, ajmo dalje. Malo još da, dobro. Sledi ova jako lepa siva, sivo taup. Kremaste su, znate kako, recimo, dobro, ne možete vi vjerojatno da vidite, ali znači nisu praškaste, nego su kremaste, što je fino. Znači, na ceo kapak do ovog belog. Dobro, znate kako, jako lako se nanosi, mislim, to je senka, šta sad ima da se nešto specijalno teško nanosi, uz sunđerčić, znači strogo sunđerom. Ja neću običnom četkicom ni da pokušavam, zato što znam da neće
neće uspjeti. Dakle, sunđerčić, slobodno, možda i prstom, apsolutno, zašto da ne, kako se ko snađe. E sad, pošto ću da iskoristim posle ovu tamnu, zapravo drugu stranu tamnom bojom, ja ću sad da uradim i donji kapak. Ono što sam planirala isto da uradim, znači kao malo ombre, odnosno ovu svetliju senku ćemo ovde, u drugom delu ovu sivu tamniju i onda ovu šljokičastu ćemo negdje tu mislim, na spoljni ugao oka. Hajmo da vidimo. Znači, sad smo uradili donji kapak, a sada ćemo ovu najtamniju da probamo da uradimo V. Odnosno, V spoljnog spoljne ivice kapka. Međutim, ne bih ja mnogo, jer je ovako jako lepa ova siva boja. Dakle, probat ćemo samo ivicu kao eyeliner, obavezno donji malo deo u uglu, odnosno treću trećinu spolja i vidjet ćemo. Međutim, zamenit ću, uzet ću drugo, uzet ću čist. Dobro, ova je malo tvrđa, da kažem. Ove su bile prilično mekane, ova je tvrda. Konačnih utisaka. Odnosno, za svetlu, zapravo najsvetliju i ovu sivu smo znali da su fine i dobre. Ovu najtamniju, kažem vam, nisam do sad bila koristila. Tako da sam nju sad stavila kao eyeliner i u spoljašnjem delu oka. Nešto da vam kažem, da finalni utisci o ovim senkama. Konkretno ova najtamnija koja bi trebala u suštini da bude tamno brown sa nekakvim šljokicama. I nema te šljokice. To je kao da je samo ovaj, da kažem, površinski sloj i to je to. Trusi se, to sam htjela da kažem, trusi se, tako da malo pazite ispod očiju dok stavljate. To je jedna stvar. Druga stvar, mislim da ove senke nisu za ljude, devojke sa možda suvljom kožom ili za stariju kožu. Zašto? Zato što mi se čini da dosta ističe teksturu kože, odnosno deluje tako, deluje da ističe zaista, ne porice, ali uopšte teksturu kože u globalu. Evo, pogledajte, ukoliko se ne bude videlo, što ja sad ne mogu da vidim ovdje na kameri, ja ću postaviti sliku sa blicem, gdje ću se slikati sa blicem, ili na Instagram, ili ovdje ako uspijem da ubacim u video. U svakom slučaju bit će link dole ispod pa možete da pogledate. U svakom slučaju, meni se sviđa kako ovo izgleda. Znači, meni se sviđa kako to na meni izgleda. Malo bolje tamo u kupatilu pod tim svetlom nego ovako pod prirodnim. Preporučila bih za večernju varijantu jer ova svetla boja baš onako istakne oči i kaže vam kao da ima taj beličast, pearly, biserni neku završnicu. Naravno, možete da nosite kad god, nego hoću reći, eto, da čisto zbog, ako neko ima suvu kožu ili možda stariju, možda nisu za njega, ali zašto i da ne. Lepe su boje, fine, za svaki dan. Bez problema. E sad, još da uradimo svočeve ova tri karminčića koja sam ja otvorila. Kada ćemo ovdje, hajmo. Znači, ovo je broj 966, gledajte.
Jako su kremasti, znači jako su kremasti, fini su, odlični su što se toga tiče, nemaju mat završnicu kao što se tvrdi. U svakom slučaju nema ni veze, ali da znate. Gledajte ovo, gledajte ovo. Koliko je dobro. Znači, Vempitat 919. Mnogo je dobro. Možda bi moglo da se njen problem reši tako što bi ste stavili malo balzama pre toga, ali onda možda ima tendenciju da vam se razmaže, zato nisam baš neki ljubitelj. I ova je moja. Mnogo je divna. To su te nijanse. Dobro. Za kraj, hvala što ste bili. Pišite dole, molim vas, jeste li koristili nešto od Wet n Wild proizvoda, kakvi su vam utisci, šta treba da probamo, šta ne. I to bi bilo to, a mi se vidimo u narednom videu. Uživajte!